Dobar dan, iako danas stiže upozorenje iz RHMZ na hladna jutra i prizemni mraz u pojedinim delovima zemlje i narednih 5 dana uživaćemo u temperaturama od 20 stepeni. Vremenske prilike skoro prolećne, ali već za vikend počinje zimsko računanje vremena. Ekipa Beogradske hronike trenutno je u bulevaru Kralja Aleksandra, gde je oko 10 sati izbio požar u kineskoj robnoj kući. Požar su gasila 3 vatrogasna vozila, a više ljudi je evakuisano. Tamo je Đurđa Marković. Đurđa, da li i dalje dežuraju vatrogasci i da li se zna šta je bio uzrok požara? Nema povređenih u požaru koji je izbio jutros u kineskoj robnoj kući u bulevaru Kralja Aleksandra, potvrdili su nam iz vatrogasne službe. Požar je ugašen u 14:30, pa vatrogasce nismo zatekli na terenu, a bilo ih je 10 sa 3 vatrogasna vozila. U toku dana bila je za saobraćaj zatvorena jedna traka koja je sada otvorena i saobraćaj se odvija neometano. Ovde se osjeća blag miris paljevine. U objektu u kojem je izbio požar nema struje. U istoj zgradi se nalazi jedan market u prizemlju koji takođe trenutno ne radi. Struje nema ni u jednom lokalu pored, odnosno kineskom restoranu. Ali kada je reč o stanarima iz okolnih zgrada, iz EPS-a su nam potvrdili da oni imaju struju. Dok smo čekali ovo uključenje, veliki broj ljudi je pokušao da uđe u robnu kuću. Mnogi su nas čak i pitali da li je trajno zatvoren. Uzrok požara se još ne zna. Slađo. Hvala ti, Đurđa, na uključenju. A evo šta još između ostalog gledate danas u Hronici. Koliko puta ste čuli da sa nekim komšijom u zgradi stanari ne mogu da izađu na kraj? Kada po prijavi komunalci izlaze na teren i šta su sve u praksi videli oni u čiju je to nadležnosti? Zašto tvrdnja da je u lančanom sudaru kriv uvek onaj poslednji nije tačna i kako samo 3 sekunde mogu da budu presudne da izazovemo ili izbegnemo sudar? Kako je citat "Pobedit ću smirenom ljubavlju" postao naslov nagrađene radio reportaže o životu i radu jednog vaspitača u kazneno-popravnom domu. A danas smo i u Altini, naselju koje je 90-ih bilo poslednje utočište mnogim izbeglicama. Kako se živi u Altini ovih dana? Sanja Belović je tamo. Sanja, šta su ti rekli žitelji Altine? Dobroveče, slađe tebi i našim gledalcima. Pa jeste, to je 90. godine. Bilo je jedno malo naselje, ali dosta se izgradilo do ove 2024. godine. Ono broji se da više od 30.000 stanovnika, mada su nam ovde ljudi koji su prilazili da nam kažu šta ih to sve muči ili da se pohvale o Altini, rekli da ima 70.000 ljudi. Mnoge velelepne zgrade nove su izgrađene, mali tržni centrići, male neke radnje koje nisu postojale. Sada možemo slobodno reći da je jedno od urbanih naselja na obodu grada. Ono što muči sugrađane i što jeste veliki problem, to je da nemaju trotoare u ovoj ulici koja je jedna od glavnih, to je Ugrinovački put. Mi smo i snimili neke kadrove i zaista u pojedinim delovima, ovde na sredini gde se mi sada nalazimo, uopšte nema trotoara, s obzirom da sa jedne i sa druge strane su mali tržni centrići sa radnjama, tako da ljudi staju sa svojim automobilima i na samom putu, tako da majke sa kolicima, mala deca su potpuno nebezbedna ovde, zaista nije bezbedno bez trotoara u ovako jednom velikom naselju. Ono na što smo još obratili pažnju, to su gradska stajališta, ne postoje kućišta kada pada kiša, postoje samo bandere i okačene table, ali najobičnije table, ne one table koje sada možemo videti u centru grada. Odavde voze dve autobuske linije, 61 i 61L, voze do centra grada. Inače, udaljeno ovo naselje od centra grada 11 km, što nije velika kilometraža, ali kada je gužva i špic ovde, nećete stići pre otprilike sat vremena ako ste se uputili iz centra grada. Naša ekipa od televizije do ovde, pa putovali smo neki 50 km.
5 minuta. Ono što je dobro i što treba svakako pohvaliti je velika osnovna škola koja broji preko 1100 đaka i 4 vrtića. I ono što je opet pohvalno da je oko škole zaista sve dobro obeleženo, pešački prelazi, ležeći policajci i škola je skoro i renovirana, mada su nam rekli da je u planu još jedna škola i još jedna zdravstvena ambulanta. Eto, toliko iz naselja Altina za sad. Hvala ti, Sanja. Vidimo se još do kraja emisije. A u Blagajskoj ulici na Zvezdari kažu ne mogu više da tolerišu postupke svoje komšinice. I to je skoro tipična rečenica stanara mnogih zgrada. Kompromis je neophodan kada delimo stambeni prostor sa drugim ljudima, ne samo zbog dobrosusedskih odnosa. U zgradi u Blagajskoj na Konjarniku komšijama život nepodnošljiv zbog, kako kažu, ponašanja 60-godišnje komšinice. Napada decu, starije, baca stvari sa zgrade, ima napade kada se dere, preti nam da će nas zapaliti, napasti. Komšinica živi sam, bez vode i struje, gomila otpad u stanu. Prijavljivali su to na mnoge adrese, a juče su zajedno došli hitna pomoć, policija i socijalni radnik. Juče su nam, da kažem, na neki način obećali da će da je zbrinu. Uveče se samo vratila kući i videli smo je da je ušla u zgradu. Mnogo je požara zbog unošenja otpada, loženja parketa. Kako je stan zagarantovana privatna svojina, komšije misle da su nemoćne. Sve dok otpad ne zakrči hodnik, prolaz, podrum, tada može biti nadležan komunalni inspektor, ali postoji efikasan put. Treba pozvati sanitarnu inspekciju koja ima način da uđe u stan. Skidanje sijalica, stalno kvarenje lifta, prosipanje vode, bacanje otpada kroz prozor česte su nedaće u zgradama. Nesvesno, a često i namerno, ponašanje proširilo se na sastanke stambene zajednice gde se donose ključne odluke. Ima fizičkih i verbalnih pretnji, podnošenja prijava. Upravnik zgrade je taj koji ima ovlašćenja da reprezentuje zgradu koja je sad po pravnoj teoriji pravno lice. Dakle, i ta zgrada ima pravo da zahteva određene delatnosti od onoga ko ugrožava interese zgrade. Asocijalno ponašanje je kršenje kućnog i javnog reda i advokat Aleksandar Radivojević kaže da svako, pre svega upravnik, mora odmah da pozove policiju koja će napraviti zapisnik. Taj zapisnik predstavlja osnov svima za pokretanje postupka kako bi se nadoknadila šteta. Ukoliko se radi o izvršenju krivičnog dela koje je uzrokovano određenim, recimo, psihičkim problemima ili uzimanjem narkotika ili alkoholemijama itd., javno tužilaštvo kada vodi postupak ima pravo da izrekne, odnosno predloži mere bezbednosti kao što je obavezno psihijatrijsko lečenje, obavezno lečenje narkomana ili alkoholičara itd. Centar za socijalni rad nije nadležan u situacijama kada se krši kućni red, pogotovo ako je reč o poslovno sposobnoj osobi. Međutim, može na osnovu nalaza psihologa ili neuropsihijatra da pokrene postupak lišavanja poslovne sposobnosti i da takvoj osobi odredi staratelja. Odgovorio nam je Centar za socijalni rad. Gost Beogradske hronike danas je Darko Dujević, načelnik komunalne milicije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan ovim vašim gledocima. Dakle, život u stambenim zgradama i uopšte život u velikom gradu podrazumeva određena pravila ponašanja. To podrazumeva i mnogo kompromisa koje nije uvek lako pronaći. Koliko često vas, recimo, zovu građani zbog pritužbi različitih na komšiji? Tako je, dobro ste rekli. Grad Beograd je gradskom odlukom propisao pravila ponašanja svih stanara stambene zgrade. Znači, odlukom opštim pravilima kućnog reda u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama su propisane prava i obaveze stanara i drugih korisnika stambenog prostora. Možda nije loše na početku reći da se pod stambenom zgradom smatra zgrada koja ima minimum 3 stambene jedinice, 3 ili više, ili stambeno-poslovna zgrada je zgrada koja ima jednu stambenu ili jednu poslovnu, minimum, kažem, jedinice da bi mogli da se smatra stambenom zgradom u smislu ove odluke, da bi mogli i ova pravila koja su propisana da se primenjuju. Zašto ovo kažem? Pošto dešava nam se s vremena na vreme da ljudi prijavljaju komšiju iz kuće, očekujući da reagujemo da se poštuje kućni red ili neko drugo pravilo i obaveze koja je propisana odlukom, ali nažalost
u ovim situacijama ne može ovaj propis da se promeni, naravno mi koristimo. Dobro, ali kad kažete da tri stana, njima je lako da se dogovore. Pretpostavljam, tako mnogo je, lakše, da, jer obično da. To bude 25, 30, jest. Pa i 40 i više stanova u beogradskim soliterima, pogotovo onim starijim. Šta su najčešći problemi? Šta kažu vaše iskustva ono sa terena? Pa najčešći problemi su buka. Znači buka u stanovima koja je proizrokovana najčešće. Je li to muzika? Pa najčešće je muzika, ali nije isključivo muzika. Znači, jesu to deca? Pa budu i deca, budu i glasan televizor, trčanje u stanu, neka buka, korišćenje nekih uređaja kojim se emituje neka buka koja može da uznemirava. Znači, postoje neka pravila. Kad kažete trčanje u stanu, to može da bude, na primjer, malo dete tako i tu je, moramo budemo tolerantni. Tako je. Jel tako? Apsolutno se slažem. Mislim, jer malo dete će da zaspi oko 8-9, pa jeste. Dobro. Jeste. Ali kažem, znači, odluka propisuje i te neke uslove i pravila koja se moraju poštovati, ali takođe je propisano i vreme kućnog reda kada mora vladati apsolutni mir. Znači, u periodu... Šta je to? Ranije je bilo... Bilo malo duže, bilo je od 12 do 18 časova, sada je to skraćeno pa je od 16 do 18 časova radnim danima i od 22 uveče do 7 ujutro narednog dana, s tim što je vikendom to produženo, pa je od 14 do 18 u danima vikenda u toku dana, uveče je od 22 do 8, odnosno od 22 do 10 nedeljom. Znači, u tom periodu ne mogu se izvoditi bilo kakvi radovi, ne može se praviti bilo kakva buka, ne mogu se koristiti bilo kakve mašine koje mogu emitovati neku buku, čak i mašine za redovnu upotrebu zelenila oko zgrade. Znači, ne bi trebalo ni javno komunalno preduzeće ili neko drugo preduzeće koje održava zelene površine u vreme kućnog reda da na taj način proizvodi buku. Ali da vam kažem, javno komunalno preduzeće to vrlo poštuju. Evo, konkretno zelenilo vrlo poštuju, ali zato kad krenu posle 7 ujutru, nema veze, to im je posao. Da se razumemo, jer da ne rade, mi bi se žalili. Poštuju to. E sad, morate da mi kažete, muzika, recimo, glasna muzika, glasni televizor. Kako sada, mislim, ja razumijem ono, ako deca prave žurku u stanu. Znam da je ranije postojala ona mogućnost da prijavite komšijama, pa je li to i dalje vaši? Tako je, apsolutno. Pa, dobro ste rekli, znači, vrlo malo ima zgrada koje imaju tri, četiri stana. Uglavnom su to same zgrade sa desetak i više stanova i samim tim ima više različitih ljudi koji moraju da funkcionišu opet na neki način da se dogovaraju između sebe. Naravno da će se vremena na vreme desiti proslav nekog rođendana, rođenja deteta ili neko drugo slavlje. U to postoji naravno predviđena i ta varijanta. Jesmo tolerantni? Jesmo. Moram da kažem da jesmo. Jako malo imamo prijava kada neko od stanara najavi. Postoji naravno procedura koja je opet, kažem, propisana pomenutom odlukom. Znači, dva dana uoči slavlja bi trebalo najaviti stanarima da će se u tom stanu do tog i tog vremena, odnosno najkasnije do 1 čas posle ponoći, održavati neko slavlje, ali opet treba voditi računa da to ne bude baš trubački orkestar u zgradi, ali da se omogući da se proslavi neki prigodan trenutak. Tako da vrlo malo imamo prijava kada su ovakve vrste proslava u pitanju i kada ti koji slave i poštuju to vreme. Ukoliko se to vreme produži pa nastave do 2-3, u tim situacijama dobijamo prijave pa izlazimo na teren i reagujemo u skladu sa zatečenim stanjem. E dobro, kada vi dobijete prijavu, izađete na teren, kako to otprilike izgleda? I šta bude to otprilike epilog i šta vi uopšte možete da uradite? Vi možete da, ja pretpostavljam da se oni raziđu kad već dođe ekipa, ali da li vaša patrola može da kazni, da li može, to me zanima. Može, da. To jeste definitivno posao koji radi komunalna milicija i naši sugrađani najčešće, odnosno, iako se prijavi policiji ili nekom drugom organu, opet ta prijava završi kod nas. Kao i kod drugih prekršaja, i u ovoj situaciji moramo da zateknemo na licu mesta. Ne možemo samo na osnovu prijave ili na osnovu nečije izjave da se nešto desilo i da sankcionišemo, odnosno primenjujemo svoje ovlašćenja. Znači, samo u situacijama kada se pojavimo, kada dođemo, koliko zateknemo buku, možemo da reagujemo i u toj situaciji se sankcioniše lice koje je organizovalo tu proslavu, izdavanje prekršajnog naloga na licu mesta. Nekad se dešava da neće da otvore, pa onda moramo da zovemo u pomoć policijsku stanicu sa teritorije, pa nam oni pomažu i tako dalje. Pa ako neće ni njima, mislim, to su zaista retke situacije, ali dešava se da neće ni njima da otvore. Pa kazna za fizičko lice 5000 dinara za većinu prekršaja, osim paljenja otvorenog plamena, u zavisnosti od toga gde se nalazi, tu je 25.000, svuda je 5.000 dinara. Znači, kazna je odmerena tako da deluje, da kažemo, edukativno, znači da se ukaže nekome na neko negativno ponašanje, a da opet ne opterećuje, ne znam, kućni budžet. Tako da u principu imamo dobru povratnu reakciju kada neko dobije kaznu. Obično nemamo više prijave za tu vrstu problema iz tog stana gde smo postupali. Međutim, nekad se i dešava da se
stanari, kao što ste u prilogu naveli, da između sebe imaju neke narušene komšijske odnose, pa onda prijavljuju jedni drugi za svaku sitnicu. Dobro, možete ih miriti međusobno baš. Naravno, apsolutno, slažem se. I nije vam upis u posla na kraju. Tako je. Znači, opet kažem, mi ćemo morati znači, da zateknemo to prijavljeno stanje da bude i faktički na licu mesta zatečeno da bi mogli da reagujemo. E sad moram da vas pitam još jednu stvar. Pored recimo te buke, proslave, da ne ulazimo u to ako mala beba trči pa komši i smeta, zašto vas još zovu? Pa to su najčešće zauzeće zajedničkih prostorija. Hodnici, tavani, podrumski prostori. Neko od nesavjesnih stanara ostavlja razne ne znam, robu, garderobu, uređaje koje nisu namenjene pa onda blokiraju prolaz kroz hodnik. I ko onda tu reaguje? Vi dođete, konstatujete stanje i? Konstatujemo stanje i opet izdajemo prekršajni nalog. Kad utvrdimo ko je učinilac prekršaja, izdajemo prekršajni nalog, izdajemo naređenje da se to ukloni. Ukoliko ne postupi naređenje, opet ide neka kazna, prosleđenje komunalne inspekcije opštine koja opet u upravnom postupku donosi rješenje o tom uklanjanju. Ali uglavnom male, retke su situacije da ne možemo da završimo na taj način posao. Dešava se ponekad da imamo problema da opet lice koje to radi nije baš stanar koji je spreman na saradnju, ajde da tako kažemo. Pa onda uključujemo neke druge organe, ali u principu trudimo se da izađemo u susret svim sugrađanima. Možda bih pomenuo još i buku od kućnih ljubimaca i držanje kućnih ljubimaca. Mm-hmm. Također jedan problem koji se s vremena na vreme dešava, da vlasnici kućnih ljubimaca ponekad za sobom, odnosno za svojim kućnim ljubimcem, ne očiste neku nečistoću koja se stvori u liftu ili u zajedničkom prostoru, pa onda se ostali stanari naravno bune, prijavljuju nama. E sad, to su prekršaje koje nije lako konstatovati, utvrditi, učinio se prekršaj. Da, jer nam što budete prisutni. Tako je, mi kad već dođemo, već je radnja završena, ali se trudimo da opet pokušamo da preventivno delujemo, da za sljedeći put porazgovaramo sa vlasnikom životinje, da ukažemo na neka pravila koja mora da poštuje kao starao za životinje, tako da trudimo se da i na taj način doprinesemo lakšem i mirnijem životu u zgradi. Samo da vas pitam, ako bih recimo vas pitala na mesečnom nivou, jel možemo da kažemo koliko otprilike bude prijava? Različno. Je li to teško reći? Pa teško je reći. Mislim, nije teško reći. Nisam očekivao ovo pitanje da ćemo tačno u broju. Može da se izvuče. Imamo mi evidenciju znači, svakog postupanja i svake mnogo prijave. Malo ili mnogo? Šta vi kažete za milionski grad kao što je Beograd? To me zanima. Pa dobro, za milionski grad možda je malo. To mogu da kažem. To je dobro. Da. To je onda odlično. Tako i je. Samo da vas pitam još za kraj. Jel vi živite u stambenoj zgradi? Da. I jeste zadovoljni redom, ponašanje, mislim, ostalim u vašoj zgradi, ali to zbog toga što ste vi u toj zgradi pa znaju čime se bavite ili kako? Pa i pre toga, i pre nego što sam postao načelnik, bilo je uređeno i stvarno su savjesni i odgovorni stanari i u mojoj zgradi, i pošto živim na Novom Beogradu u blokovima, pa to je više zgrada u nizu. Zaista ne znam da neko ima neku vrstu problema nerešivog. Sad s vremena na vreme dešavaju se neke ad hoc situacije, ali mislim da je u većini zgrada na teritoriji grada Beograda uređen red i da se poštuje kućni red. E sad, naravno, uvek dolaze do izražaja negativni primjeri, pa se onda to može da deluje da zapravo se ne poštuje kućni red, ali opet kažem, u odnosu na broj stanova i na broj naših sugrađana, broj prijava je možda čak i na nivou statističke greške. Ne kažem da je mali, ali ako uporedimo te dve cifre, to je bolje da se dogovaramo sami. Hvala vam što ste bili gost Hronike danas. Nema čemu, hvala vam. Desetogodišnji dečak na kog je sinoć na Novom Beogradu naletao vozač pod dejstvom alkohola u teškom je stanju i nalazi se u Tiršovoj. Da podsjetimo, vozač je prvo prošao na crveno svetlo, a posle nesreće su on i suvozač ostavili auto i pobegli sa mesta nesreće. Policija je uhapsila vozača i suvozača. A za manje od nedelju dana tri lančana sudara na gradskim ulicama. Bilo je povređenih, među njima i dece. Uprkos ustaljenom mišljenju, nisu samo vremenske prilike krive za ovakve nezgode. Kakva je uloga 3 sekunde i zašto nije uvek posljednji vozač izazvao nesreću? To su danas Vladi Ćatiću objasnili saobraćajni stručnjaci.
Sunčan dan u Beogradu. Da je samo do vremena lančanih sudara, ovih dana ne bi bilo. S obzirom na to da su vremenske neprilike najčešći uzrok, kažu stručnjaci. Juče je u lančanom sudaru u bulevaru Vojvode Mišića povređeno 8 osoba. U petak su na Pančevačkom putu u sudaru 5 automobila i autobusa povređena deca. Pre 6 dana na Brankovom mostu sudarili su se 2 vozila i autobus. Postoji mišljenje da je kriv onaj poslednji. Sad kada imate 36 vozila u lančanom sudaru, da li mislite, i to imate i kamiona i autobusa, da li mislite da je taj poslednji sa putničkim automobilom mogao da nagura svih 36, uključujući i kamiona i autobusa? Pa nije. Dakle, neko je napred napravio problem, zato jeste odredba da ne sme učesnik u saobraćaju naglo da menja način svog kretanja. Ako vozač ispred vas naglo zakoči, sigurno nećete moći da se zaustavite na vreme ako vozite brže nego što je dozvoljeno. Bićete manje koncentrisani čak i ako slušate glasnu muziku. Mada vezivanje sigurnosnog pojasa mnoge olako shvataju, u slučaju sudara to može da spase život. Nažalost, ne vezujemo dovoljno pojas i to je jedan od elemenata pasivne bezbednosti koji je najznačajniji zapravo. Ilustrovaću podatkom da je prošle godine poginulo 286 vozača u saobraćajnim nezgodama. Polovina tih vozača u momentu saobraćajne nezgode nije koristila pojas. Kada su saobraćajne gužve u gradu ili vozite velikim brzinama na autoputu, dovoljen je i jedan sekund nepažnje, na primjer da pogledate u mobilni telefon i da izazovete saobraćajnu nezgodu. Zato stanite, iskucajte poruku, potrebno vam je 15 sekundi i nastavite putovanje. Baš to, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje najčešće primećuju i oni koji prelaze stotine kilometara dnevno u gradu. To je najveći uzročnik i toga sam se u radu nagledao, zaista, jer malo učesnika ne koristi, umjesto da bude obrnuto. 3 sekunde brzo prođu, ali u saobraćaju su dovoljni da izbegnete sudar. Te 3 sekunde su najvažnije i najviše imaju uticaja na nastanak saobraćajne nezgode. Šta znači 3 sekunde? Znači kada fiksiramo vozilo ispred nas za neku prepreku, da li to bio stub ili bilo koja nepogradna prepreka, i brojimo 3 sekunde koliko treba nama da dođemo do istog tog repera. Podaci agencije pokazuju da je u saobraćaju početka godine poginula 21 osoba više nego u istom periodu prošle. Zimi se lančani sudari dešavaju zbog toga što su letnje gume na kolima, a vremena za zamenu nije ostalo mnogo. 1. novembar je već sledeće nedelje. A ekipa Beogradske hronike, znate već danas u naselju Altina, tamo je naša Sanja Belović. Sanja, ispričala si na početku kako se živi ovih dana u Altini, a sada otkrivaš i neke zanimljivosti iz tog naselja. Tako je, ovo naselje jeste zanimljivo po tome što nosi nazive ulica po domaćim i inostranim slavnim ličnostima, te se mi sada nalazimo u ulici Pavla Vujsića, našeg čuvenog glumca, ali imamo i ulice Vladika Nikolaja Velimirovića, Miguel de Cervantes, Jackie Owens, Mija Aleksić, Danilo Bata Stojković, Ernest Hemingway, zatim Taško Načić. Dosta ulica, kažem, u ovom naselju nosi naziv po slavnim ličnostima. Još jednom da kažemo, ovo naselje Altina pripada opštini Zemun i udaljeno od centra grada samo 11 kilometara. Kada nije velika gužva, meštani kažu da stižu za samo 15-20 minuta do centra grada, a kada je špic i gužva, stiže se, boga mi, za nekih sat vremena do ovog naselja. Slađo! Hvala ti, Sanja. A na konkursu organizacije Prijatelji dece Srbije za najbolju igračku ove godine proglašena je društvena igra sa karticama. Pre 30 godina pobedila je daska za peglanje. Raspitivali smo se čime se danas igraju deca i da li, recimo, znaju šta su klikeri. Da li znate šta je ovo? Klikeri. Znate da igrate klikeri? Da. Ne. Ne. Marsovci, gvozdenci, jednobojci. Bilo je potrebno mnogo veštine da se kliker ubaci u roš, a igranje džombom, velikim klikerom, nešto posebno. U dvorištu osnovne škole Danilo Kiš sa Mašom, Stašom, Verom, Pavlom i Kostom pokušali smo da se podsjetimo pravila. Ajde, Maša, Maša, Staša, Staša. O, pa odrekom, a za mene neko neće navija. Gospodja.
ovi 11-godišnjaci prvi put igraju, a opelješili su nas. Tako se ranije govorilo. To u stvari znači da smo ostali bez klikera. Šta bi bilo da su vežbali? A čime se deca danas igraju? Ovo je moja omiljena igračka, zato što meni je ovo tata kupio i mnogo je volim, spavam s njom i ne mogu bez nje. Volim da se igram sa barbikama, da kreiram neka odela. Moja omiljena igračka je lopta, zato što treniram fudbal. Zove se Bugi. Ja sam, kad sam bila mala, želela da imam psa i onda mi je ovo bila igračka prije nego što ću dobijem pravog psa. Moja omiljena igračka je ova košarkaška lopta. Dobio sam je kad sam bio u bolnici od jedne drugarice s kojom sam bio u sobi. Na konkursu organizacije Prijatelji dece Srbije za najbolju igračku ove godine proglašena je društvena igra sa karticama i zadacima. Pre 30 godina pobedila je daska za peglanje. Menja ceo život naš i kontekst u kome živimo. I u skladu sa kontekstom menjaju se i igre. Ako su u 19. veku i 18. davani olovni vojnici i porcelanske lutke, ako u muzeju u Japanu ćete naći staklene igračke, vi jasno vidite u koji kultura stavlja položaj dete. Nove igre, nova pravila. Igra je drugačija, ali jednako bitna za detinjstvo i odrastanje. Igra nije samo igra. Igra je zaista jedan fantastičan obrazovni metod, jedan fantastičan socijalni metod za uklapanje deteta u društvo, za razvoj svih kognitivnih i emocionalnih karakteristika deteta. Proizvođači prave igračke koje će se dobro prodavati, tvrde stručnjaci. Za njih je profit najvažnija igra. Ako znamo da proizvođači crtanih filmova zarade mnogo više na igračkicama koje prate filmove nego na samom filmu, onda nam je jasno da mi kao odrasli pravimo s jedne strane i potrošačko društvo. Lopta, lutka, neka društvena igra, sve je bolje, kažu stručnjaci, od toga da i mobilni telefon bude omiljena igračka. Gošća današnje hronike je Milena Radić, koleginica, novinarka drugog programa Radio Beograda, koja je osvojila drugu nagradu na internacionalnom festivalu reportaža i medija Infer za radio reportažu Pobediću smirenom ljubavlju, o vaspitaču koji je radni vek proveo u vaspitno-popravnom domu u Kruševcu. Dobar dan i najpre sve čestitke. Hvala na pozivu u ime dokumentarne redakcije Radio Beograda 2. Dakle, odakle ideja za ovu priču? Pa najveći izazov svakako u mom poslu jeste naći temu, pogotovo što se od nas očekuje da proizvedemo nekoliko emisija mesečno. Tako da nekako mislim da je to uvek slučaj sa novinarima, da nemamo mi radno vreme pa smišljamo teme, nego prosto živimo. Kako se u konkretnom slučaju? Ja znam da novinar nikada ne otkriva svoje izvore i ne treba da otkriva, ali je li tajna kako se u ovom slučaju došlo do gospodina Trifunovića? Pa prosto ja sam uplela sve ove prijatelje i rodbinu, svi ono, kako da kažem, kao sateliti obleće oko zanimljivih ljudi, kao evo možda je ovo zanimljiva tema za Milenu. Tako da jedan I kako moj je, Milena, kako je to izgledalo? Kako ste se upoznali? Kako ste zapravo prvo stupili u kontakt? Jer kada neko, gospodin Trifunović je neko koji je u penziji. Jeste. Njegov posao, iako ima beneficirani radni staž, ako se ne varam, jeste, i čitavog života je to radio, je li tako? Da, 30 godina. Prilično težak posao? Pretežak. Kako ste uspeli da prvo dobijete tu vrstu poverenja, da neko pristane da vam priča, a to je sigurno onako mnogo događaja i mnogo stvari stalo u tih 30 godina radnog veka? Pa da, to jeste najveći izazov, kako emotivno otvoriti sagovornika. Ali zanimljivo je kako se desi uvek neka konekcija sa kada snimaš reportažu, zato što, na primjer, ti snimaš u domu te osobe. Ja odlazim u Kruševac, on meni otvara vrata svog doma, uvodim u svoju dnevnu sobu. Tu već preskačemo neke nivoje distance. Odmah se stvara neka drugačija atmosfera. E sad, svaki novinar, kako da kažem, na neki svoj način otvara sagovornike. Ja mislim da je kod mene slučaj da mene zaista iskreno, da sam stvarno radoznala i mene zaista interesuje sve što moj sagovornik ima da kaže. I negde mislim da oni prepoznaju to u meni, tako da u roku 2-3 sata mi se nekako... A šta je gospodin Trifunović želeo da priča o svom poslu?
On je, inače, mislim da je to važno naglasiti, pisao o svom iskustvu rada. Znači, on ima objavljenu zbirku kratkih priča Nulti slučaj, gde postoji jedan ciklus koji je inspirisan onime što je on doživeo radeći u vaspitnom popravnom domu. I to su strahotne stvari. I one mogu zapravo samo kroz taj poetizovani način da se iskažu. Zato smo mi, na primjer, odabrali emisiju da te najstrašnije situacije zapravo kroz taj poetski... A šta kaže, kako se nosio sa tim situacijama koje su, ajde da kažemo, krajnje neobičajne? A on je imao taj zapravo strašan izazov pred sobom i mislim da svaki vaspitač ima, samo što je on neko ko jako promišlja i sebe i okruženje. I to je ta smirena ljubav. Kako ja svih tih 30 godina da se ne razočaram u čoveka? Kako ja da ne primenim silu? Kako ja da ne uvredim verbalno nekog? Kako ja da ostanem neko ko tom smirenom ljubavlju prilazi tim maloletnicima koji su prošli strahotne stvari u životu? Ali oni su isto neko ko pruža otpor, ko ne želi da sarađuje, ko preti samoubistvom, ko beži iz doma, ko... Ajde da najavimo, da čujemo jedan kratki insert i onda se vraćamo. Pobedit ću smirenom ljubavlju. Odlučiš li se tako jedared za svagda, ceo svet ćeš moći pokoriti. Smirena ljubav je velika sila. Od svih najjača nemaju i ravne na svetu. Svakog dana i časa, svakog trenutka, nadgledaj samoga sebe, da ti izgled bude blago lep. To nije priča o našim uspesima. To nije priča o našim pobedama. To je priča o našim neuspesima. O porazima, o patnji, o bolu, jer je sve to ono sa čim se srećemo kao vaspitači na radnom mestu. Sad na osnovu ovog kratkog inserta je u kraju zaključila da je prilično potresna priča, da ovo nije baš... Jeste, evo ja sam se potresla, jako sam je čula već, snimala sam je, pa mi već nije dobro. Koliko je ovo primenjivo inače uopšte u praksi? Dragoceno iskustvo svakako, iz koga mnogo toga može da se nauči. A u kom smislu? Nisam sigurna da razumem. U smislu da... Često pričamo o tome da su deca uradila ovo ili ono, nešto su nestašljuci, nešto je malo više od toga. Koliko iskustvo čovjeka koji se 30 godina bavio time da vaspitno popravi decu može da znači drugima u praksi? Pa sigurno mnogo, zato što on je neko ko je, jel te, uspeo da svih tih 30 godina prvo ostane tamo, mnogi napuste to radno mesto, i da održi tu neku nadu. Jer šta je najveći izazov ovog posla i mislim najveća specifičnost, a to su ti neuspesi o kojima on priča. Znači, zamislite da vi radite neki posao gde je 90% slučajeva zagarantovan neuspeh. Zato što je povratništvo, znači ti maloletnici kada napuste vaspitno popravni dom, u najvećem broju slučajeva se ponovo ili vrate u taj isti dom ili u kaznenu neku instituciju. I to mislim da je za... Ako sad gledamo iz perspektive nekog čiji je to posao, koji je vaspitač, ko tu izgara za tu decu, strašno. Da, sećam se jedne scene iz reportaže kada kaže, sad to ima veze naravno sa čitavim društvenim sistemom koji nije uspostavio, na primer, ta deca kada izađu u vaspitno popravnog doma, ako nemaju dom ili ako nemaju posao, ona ostaju na ulici. Da, otvaramo sada i druge teme i to su nove teme za razgovor, ali hajde da završimo onim dobrim citatom Dostojevskog: pobedit ću smirenom ljubavlju. Mislim da je to poruka koja nam nekako svima najviše odgovara i prija u ovim vremenima. Hvala još jednom, sve čestitke na nagradi. Fudbaleri Crvene zvezde sastaju se samo nakon u Ligi šampiona. Utakmica počinje u 18:45 uz direktan prenos na prvom programu RTS-a. Ovo je kraj današnje Beogradske hronike. Ana je sutra sa vama. Vidimo se u četvrtak. Doviđenja.